Ma ovo je prevara. Ma vidi kako grad miriše na lipe i na rijeku. Izađi. Sve momci izašli u grad sami, a bez tebe. E, zađi, ajde, pa nađi nešto za sebe. Ajde, pa nam se posle javi da nam kažeš kako si srećni i kako si se zaljubio. Jes. Ajde. Ajde.